space. Right. Space. No, deci da pad nam bi se. Znam to, a moj... A i drugo isto Bog rekao. Bog je rekao, čuvaj se, ja ću da te čuvam. Ko zna zašto je to dobro? Šta može da bude dobro, vidi ga što pati. Vidi ga što pati. Naravno. Ne dete, mogu sam da ga rodim sto puta. Sto puta sam mogla da ga rodim. Ajde, majcu, da obučiš. Na zdravlje, neći. Na zdravlje. Kukavac.